Dobro. Zdravo ljudi, dobrodošli u novi književni Malibu. Nećemo predstavljati dodatno inspektora Žunića, zmaja od Gudrica, đavola iz komentara i sve titule koje Daenerys ima. Zmaj od šipova, to ima i Momčilo. Dodaćemo još koju umeđu vremenu. Gazda Moma, to je. Gazda mjesto. Moma. Momo, čisto da bi bilo teže u promeni po padežima. Okupili smo se u ovom broju da govorimo o jednoj važnoj temi, o temi holokausta u srpskoj prozi, zapravo u prozi Đorđa Lebovića. Naravno da će težište našeg razgovora biti razgovor o romanu Semper Idem, koje, Momčilo, ti imaš u ovom starom raskodovanom. Jeste, staro raskodovano izdanje, mogu da pokažem i pečat. Poslednje izdanje je svakako Lagunino. Još jedna od stvari koja se desila je da smo mi na neki način i snimili video o ovom romanu, ali oprema je zakazala, tako da nije ostao zabeležen zvuk. Dobro, nije samo oprema zakazala, i mi smo. Zakazali smo i mi, da. Naše raspoloženje je bilo ravno nuli. Da, verovatno ozbiljnost teme i po prvi put govorite o nečemu ovako velikom i u želji da to obuhvatite na pravi način, da ne izgovorite zapravo nešto pogrešno. Naravno. Je uticalo verovatno i na našu energiju da izgledamo kao da smo krivi za... Jeste. Kao... Bili smo kao posrani golubovi u najkraćem. Da. Mislim da je to u redu. Nadam se da će sad ovog puta to biti bolje i koherentnije, vi to nikada nećete saznati, ali se desila druga stvar koja je... Koja je dobra, da. Momčilo je pomenuo, a neće to nikad saznati. Neće nikad saznati, da. Momčilo je pomenuo na kraju da bi bilo dobro eto, da se pojavi knjiga Lebovićeve kraće proze, odnosno priča, koja je priređena i izašla u prethodnih, ne znam, dve nedelje, Anđeli neće sići sa nebesa, koje bi trebalo da pomenem u završnom delu razgovora kao nešto što bi moglo na izvestan način da da dopunu nezavršenom romanu Semper Idem. Vidjet ćemo kako će to izgledati, ali nam je drago da smo eto imali sad priliku i tako nešto da pročitamo i da objedinimo priču o pričama, dramama i o romanu. Priča o drami je ostala zabeležena, znači to je razgovor koji prethodi ovome i iskoristit ćemo ga svakako u nekom trenutku. Pre nego što započnemo razgovor o Đorđu Leboviću, hteo bih samo da vas pozovem svakako da se subscribe-ujete na kanal za novi sadržaj, bliži se sad i Ninova nagrada, tako da trudit ćemo se da budemo nešto intenzivnije prisutni. Možete nas podržiti jednokratnim donacijama preko PayPala i mesečnim preko Patreona, ali pošto smo shvatili da to podrazumeva preveliko cimanje, da imate nekakve naloge i tako dalje. Iskreno ja ne znam, ja nemam naloge na tim platformama. Imamo i tekući račun na koji možete da uplatite ako ste željni da podržite ovaj kanal, njegov rast ili na bilo koji način zadovoljavamo kriterijume da nas finansijski podržite. Vi nas častite. Da, vi nas častite. Tako da, to je već urodilo plodom. Zahvaljujemo se ljudima koji su uplatili. Očigledno da se treba držati dinara, biti patriota, čak i u tom smislu. Ništa, ide intro pa počnemo razgovor, može? Može. Ništa, da počnemo onda naš razgovor, kako je to u maniru bukvalista, početi od početka. Da, izokola. Preko preče, naokolo, bliže. U svakom slučaju, dakle, holokaust, domaća holokaust literatura započinje sa Đorđem Lebovićem, odnosno sa ovim njegovim pričama koje su do sada, jeli, do nedavno bile rasute po periodici, ako hoćeš i razapete po periodici, da bi, recimo, upečatljiv bio u drami Nebeski odred. Naravno, naša domaća literatura u izvesnom smislu je bogata holokaust tradicijom. Njome su se na vrhunski način prevashodno bavili Danilo Kiš, on je to radio na zaobilazan način u porodičnom cirkusu, prvenstveno. Potom je tu Aleksandar Tišma, njegovi romani Kapo, Potreba čoveka, potom neke priče, recimo Najgora noć ili Bez krika. I u tom smislu, dakle, posle dolazi i David al-Bahari. Njegova proza predstavlja odgovor i doticaj holokaust literature sa postmodernističkim izazovom. Odnosno, načinom na koji će određene stvari moći da budu relativizovane, pošto je jako teško da se holokaust kao tema relativizuje. On, recimo, u Getsu i Majeru relativizuje i prazni od određenog značenja upravo ta dva vozača dušegupke, o kojima se ne zna ništa. Naravno, to je radio potom i u Mamcu.
Svakako, vas dvojica ste se doticali proze Filipa Davida, Kuća sećanja i zaborava, koja možda nije najbolji primer takve literature, odnosno tu je takođe i Maksimilijan Ehrenreich Ostojić sa svojim romanom Karakteristika, gde on uopšte problematizuje poziciju jednog polujevreja koji i nije baš najmoralnija ličnost. U svakom slučaju, način na koji se prilazi temi je ovde veoma važan. Znači, Kiš to radi zaobilazno, nekako kad čitaš Tišminu prozu, osjećaš kao da te neko non-stop davi, bar ja imam taj osjećaj. O Al-Buhariju smo pričali i na posledku ostaje nam sad da vidimo kako ćemo da pozicioniramo Semper Idem u okviru tog korpusa literature. Naravno, prema što se dotaknemo i toga, možda, iako nije ispravan redosled, treba se dotaći i nekog stranog korpusa, odnosno korpusa svetske književnosti, pomenemo one očigledne primere, kao što je, sorry, da krenem tom linijom regionalnom, bih pomenuo Dašu Drndić, kao nekoga ko se time isto intenzivno bavio u svojoj prozi i koja je imala jedan manir koji je meni naročito blizak i koji mislim da moćno predstavlja tu temu, zato što ne zanemaruje neku faktografiju koja je dovoljno za sebe strašna i nekako veći deo njene proze je upravo to neko dopisivanje na osnovu tuđih narativnih iskustava koje ona uvlači u svoj tekst i nadgrađuje ih svojim komentarom. Sa druge strane imamo Primo Levi, njegov roman Zar je to čovek, onda i Periodni sistem, koje isto zdušno preporučujem, jer donose, mislim, tu priču generalno o velikom stidu zbog te okaljanosti kojoj smo svi izloženi i uopšte ta priča Zar je to čovek, koja mene isto dosta asocira na situaciju iz Kralja Lira i ono kada ovaj Gloster i Lir su na onom apokaliptičnom biblijskom brdu i slep, ovaj lud čovek vodi slepog i kad se prosto dovede do te tačke da se postavlja pitanje šta je zapravo neki minimum ljudskosti kao da bismo mi mogli da nazovemo čoveka čovekom, kao šta je ta diferencija specifika, šta je ga razlikuje od bilo drugog živog bića. Periodni sistem čak možda je još i intrigantniji zato što unosi tu jednu začudnu atmosferu, što je sve iz perspektive nekoga koji svoje profesije progovara o tome kroz dakle hemiju. Onda imamo Imre Kerteša, Kertes. Već kako me navlači na Besudbinstvo je prevedeno kod nas još od ranije, a imate i u Lomovom izdanju svakako tu knjigu. On je Nobelovac. Jeste. Onda Eli Wiesel, njegov roman, dotičeš mi samo, ako ti nije teško ovaj papir iz štampača, njegov roman Noć, zapravo trilogija koju je pisao Noć, Zora, Dan, nisam siguran da li je sve prevedeno, ali imate u Reči misao izdanje i ne bi bilo loše da uvedemo malo u atmosferu, eto početak njegove knjige Noć koju isto preporučujem. Kaže, nikad neću zaboraviti tu noć, prvu noć u logoru koja je pretvorila moj život u jednu dugu noć, 7 puta prokletu i 7 puta zapečaćenu. Nikada neću zaboraviti taj dim, nikad neću zaboraviti malena lica dece, čija tela sam video kad su pretvorila u vence dima pod nemim plavim nebom. Nikad neću zaboraviti te plamene koji su zauvek progutali moju veru. Nikad neću zaboraviti tu noćnu tišinu koja mi je oduzela za svu večnost moju želju da živim. Nikada neću zaboraviti te trenutke koji su ubili mog Boga i moju dušu i pretvorili moje snove u prašinu. Nikada neću zaboraviti te stvari, čak i ako sam proklet da živim dugo kao i sam Bog. Nikad. Neću dalje govoriti o Wieselu, ali u ovom citatu se zapravo sažimaju neke od najvažnijih tema, ne samo koje pokreće Đorđe Lebović, nego generalno literatura o holokaustu, dakle to pitanje Boga, pitanje zla, pitanje kao kako se čovek pozicionira u takvom jednom scenariju i da li o tome možeš da progovoriš, da li to možeš da zaboraviš, kako se odnosiš prema tom sećanju, kultura zaborava, i tako dalje, i tako dalje. Da, recimo i tema povratništva, uopšte život, da li moguće i na koji način ćeš se vratiti u život nakon logora, ako ga preživiš.
kao neke od stvari koje su nam filmovi prikazali, jer verovatno većina od nas se susrela zapravo prvi put kroz filmove sa tom temom, ali ne može film da obuhvati sve. Osim što vas uroni u taj užas, osim što imate taj zazorni efekat, generalno ovaj, logora kao nešto što vas ono, nagoni na povraćanje, jer je nezamislivo, mi nemamo nijednu referentnu tačku u istoriji za koju možemo da se uhvatimo i da je povežemo sa time i da kažemo, ha, ovo naliči na ovo. Odnosno, naše evropsko iskustvo, kolonizatorsko, belo, da, nema tu referentnu tačku, a zapravo postoji. To je ono što je Sezer govorio i ovi genocidi koji su se dešavali u Africi, to je sve i dalje, to je Hitler. Znači, samo beli čovek se suočio sa time na svom kontinentu, u svom dvorištu i sada ne može da se skrene pogled i da se upiše u nešto drugo i da se govori o varvarstvu, nego se govori o tome da daj civilizovani čovek zapada, nema, carjevac je napravio takvu stvar. Postoje se pitanje da li to onda može svako da uradi, što nas dovodi do pitanja o tome šta je zlo, da li postoji i na koji način. Pre nego što onda... Kad si se dotakao filmova, u suštini, recimo u knjizi Jaše Almulija, Živi mrtvi, razgovor sa Jevrejima, Đorđe Lebović je zapravo, to nismo pomenuli, on je preživeo Auschwitz. Da, da, znači, da. On je bio u Auschwitzu, imao je priliku da na živo pogleda gasnu komoru, kako izgleda, i u izvesnom smislu on demitologizuje određene aspekte koji su prikazivani u filmovima, a u vezi su sa Auschwitzom. Recimo, kada stižu logoraši, kada stiže transport, tamo ih niko ne čeka sa mašinkama, sa razurlaranim kerovima i tako dalje, nego jednostavno te umivaju kao da dolaziš negde gde će biti sve u redu. I trude se uopšte da tebe, panika, smetalo bi im dizanje panike, ne bi dovelo do one produktivnosti. Mislim, da, pod znacima navoda, ako želim... Na kraju stvari... dana to, da, na kraju to jeste su radni logori, tako da pretpostavljam da si morao, mislim, nema potrebe da sve se zasniva na strahu, ako možeš da budeš i pametan prilikom vrbovanja i dovođenja svih tih ljudi. To je posle prisutno i u nečemu o čemu smo govorili, znači yes, o dramama, naravno. Pa hajde sad neću da taj deo razgovora mislim, ja iznova... se više ni ne sećam, pošto je dugo proteklo ni šta smo yes, govorili, ali... Ali nije problem. U svakom slučaju, možda nije loše da započnemo sa naslovom i sa između ostalom daljom kontekstualizacijom zašto Đorđe Lebović zapravo piše Semper Idem. Semper Idem, aj možete da objasniš. Pa Semper Idem znači da je sve isto. I u suštini u nekom trenutku u romanu se pojavljuje objašnjenje njegove bake koja kaže i odnosno zapisa na evangelističkoj crkvi da je... Pročitat ću ga, kaže, u crkvu sam išao uvek sa bakom Švabicom i od nje saznao da je u ovom našem svetu zlo uvek isto, od tada se profesionalno bavim pisanjem, a amaterski pasioniran jurim satanu da ga skratim za glavu. Da. Pa u suštini, onako kako ja razumevam taj naslov, to bi zapravo značilo da smo na zlo naviknuti, da smo na zlo svikli, a da je dobro... odnosno dobrota nešto što je incidentno, ako hoćemo i ljubav je takva, ali to nisu određene stvari koje su samo uvek iste, evo ajde ja sam izdvojio nekoliko stvari, recimo Paulina kaže Bog je isti, ali smo mi drugčiji, recimo to je izreka koja se bavi recimo kontekstualizacijom, odnosno postojanjem teodiceje ili razgovoru s ocem, da li smo mi gori od ostalih, misleći na Evreje, mislim da nismo, zapravo nismo ni bolji ni gori, isti smo. Moji školski dani su toliko ličili jedan na drugi da sam se ponekad pitao nisam li osućen na večno ponavljanje jednog te istog dana. Ovo izreva govori o njegovoj usamljenosti i njegovoj izdvojenosti. Deda Adolf, oni, misleći na ljude, su podjednako podložni zlu i na brdu i u ravnici. Sad ajde, ovo možemo da dovedemo u vezu sa onim što si govorio o belom čoveku i problemu genocida, odnosno... kad se događa na drugima, onda kao sve je u redu, nekako ono kad se događa u Africi, nije ti pred očima. Recimo, Andrija kaže ovako, sve čista izmišljotina, rasa, vera, nacija, sve, nema drugčije krvi i nema drugčijih bogova. Ili, na kraju dolazimo do ove bake Laure, jeli, koja izgovara ovu misao, koja je data na evangelističkoj crkvi na latinskom jeziku. Ili, recimo, Stevan koji kaže, jedino noć stiže neumitna sablasna i sve se ponavlja. I strah od samoće, i misao na smrt.
U izvesnom smislu, dakle, ovo da je zlo uvek isto možemo dovesti u vezu sa onim večnim vraćanjem istog, ali bismo to mogli dovesti u vezu sa knjigom Propovednikovom. Jeli, ničeg nema novog pod kapom nebeskom, što će reći, jel tako, sve je isto. E sad... Da, tu si sada bukvalno aktivirao još jedno dve teme i ne možemo da izolujemo teme toliko, jer osjetit ćete to već svakako kroz razgovor, ali da se koliko toliko trudim da zadržimo neki red u okviru konteksta, da Đorđe Lebović kad je pisao ovaj roman, ono što je meni bilo naročito zanimljivo, a u vezi je sa time da je uvek isto, da ga on piše sa jednom velikom vremenskom distancom. On jeste napisao te drame i ovu kraću prozu, jeste začetnik te literature, ali taj svoj masterpiece, veliko delo i roman nastaju značajno kasnije i nastaju nakon drugog ratnog iskustva, nakon rata 90-ih, on je otišao iz zemlje, ali se ponovo suočio sa nečime što kaže, znači što je zlo, i kaže, knjige ne bi ni bilo da se opet nisam našao u vrtlogu velikog zla koje sam dobro upoznao 50 godina ranije. Kaže, kada se u vazduhu osjeća rat, ponašanje ljudi je uvek isto, loše, tada ljudi pokazuju svoja prava lica. U mojoj knjizi priča o događajima pre drugi svetski rat priča dečak, a u epilogu dečak je pisac na silaznoj liniji života i on će pokušati da napravi paralelu između ludila pređašnjeg i ovog našeg rata, naravno kroz neke konkretne događaje itd. itd. U tom tekstu on između ostalog nama i definiše žanrovski ovu knjigu, što je isto fer na početku da kažemo, da se to svrstava u roman, ali da ga on definiše i kao hroniku jednog nedovršenog detinjstva. Da, i između ostalog i ovo što nam je rekao, kako progovara pripovedač na početku, kako i na kraju, nam sugeriše i kroz još neki element priči da je ovo i jedan portret umetnika u mladosti, odnosno kako se formirao jedan pisac, kako je rešio i kad je rešio prvi put. U doticaju sa holokaust literaturom, pa ajde onda tu da pomenemo i Špilmana, na primjer, odnosno Pijanistu, ili tako? I sad izvinio sam. Nije, tako da više sam hteo da razjasnim kako, eto, neko progovara sa tolike distance i šta ga je prosto navelo da napiše i da konačno podeli sa ljudima to veliko iskustvo. To veliko iskustvo nije, kada pričamo o holokaustu, nije usmjereno, dakle, direktno samo na logorsko iskustvo, odnosno gotovo uopšte nije, nego nam govori o nečemu o čemu nisam imao prilike mnogo da čitam ili da slušam, a to je upravo atmosfera koja je prethodila svemu tome i kako se to zapravo saznaje na mestu gde nije epicentar, nego gde će se sve to desiti kasnije, u kojoj meri ljudi, kako ljudi saznaju, kako se paranoja uvlači, kakav je odnos prema Jevrejima, kakav je odnos među ljudima, generalno, i sve to kroz izuru jednog dečatka koji je izložen polifoniji različitih govora i glasova svoje porodice. I tu se sada nameće dosta nekakvih tema, osim ovog žanrovskog određenja, koje možemo da načnemo. Mi smo se nešto dogovorili da bi ne bilo loše možda i kompozicijski to malo da pojasnimo. Jeste, samo što bi bilo možda potrebno i da ovaj pristup temi situiramo u odnosu na njegov celokupni opus. Aha, naravno. Zato što smo, jeli, ona emisija koju smo snimili o dramama, da, ali tu se Lebović direktno bavi Auschwitzem i logorskim iskustvima, i uopšte njegovo celokupno stvaralaštvo je obeleženo logoterapijom u odnosu na logor terapiju, ajde, tako da kažem. I onda sad, kada ovako razmišljam, znači on, bukvalno, dakle, prvo, njegovo prvo narativno iskustvo jeste direktno pripovedanje o Auschwitzu, potom ide postlogorsko, odnosno mogućnost povratka, potom ide mogućnost relativizacije u pojedinim dramama, recimo u Vojniku i Lutki, da bi se ovde zaobilazno vratio na jedno 10 godina pred samu katastrofu. Da. I onda on, kada govori uopšte o Somboru kao multikulturalnoj sredini, govori da su tamo živjeli nekoliki narodi. Znači, Srbi, Mađari, Nemci, koje su oni zvali bez problema i Švabe, i da je negde bilo, dakle, od tih 30.000 stanovnika oko 1.200 Jevreja, dakle, jedna multikulturalna sredina, i on se trudi uopšte da u Semperidemu uhvati društveni totalitet.
Da. I da, u tom smislu on je recimo blizak i koristi iskustva prethodna Jakova Ignjatovića. Naprimer, meni je to bilo zanimljivo. Jako mi njegova proza nije toliko... nisam fan proze Jakova Ignjatovića, ali ako posmatraš ovo kao jedan društveni, odnosno građanski roman, ovo je ona čista purgerijana, recimo, koja bavi se jednom građanskom sredinom i uopšte, dakle, funkcionisanjem te sredine, recimo od Zagreba u toj Lepezi, od Zagreba do Sombora hvata se, dakle, celokupna Vojvodina. Da. Način na koji to izvodi, možda i kompozicijski nije loše da predstavimo, i kako zapravo sadržaj i forma su u savršenoj nekoj korelaciji ovde, koju meni drago da pomenem, zato što dečak je savršen spoj majke i oca, majka koja voli da čita i koja voli da čita nemačke i koje posle mu nije jasno kako ona može da ima prezir prema Nemcima, voli nemačke autore, i kao zbog toga se piše roman, a sa druge strane otac koji je dramaturg, koji postavlja predstave i koji mu sugeriše i daje na izvestan način i autopoetičke kao odrednice za njegov roman, i zbog čega se javljaju te dijaloške deonice koje su izdvojene u tekstu i deluju nam prosto kao dramski... Čitav njegov opus je preplet između dramskog i epskog. Da, ali je ovde to nekako i dodatno motivisano figurom majke, gde je otac na kraju i nazvan velikim scenaristom onda kad odlazi sa sveta, tako da eto jedan mali omaž tom. Na tome, a svako poglavlje se završava između ostalog i na neki način katalogom smrti koje su vezani za taj period odrastanja, i dakle kako se smrt upisuje ne samo u to mesto, znači u tu kolektivnu svest, nego i njegovu ličnu prilikom odrastanja, šta njemu svi ti ljudi znači. Između ostalog nam daje to, vi kad čitate, vi čitate sve to iz njegove perspektive, a onda ide ta neka nadperspektiva koja nam govori ona sa distance šta se sve desilo, to je ono što ne bi mogao da znaš tih godina. Jeste neka vrsta jednostavno personalizovanog sveznalaštva. Da, tako da, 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 i tu prosto postoji i neki komentar dodatni autora i izvodi im nekad dodatne zaključke koji su nekad simbolički, nekad drugačije prirode o tim smrtima. Da, naravno, e sad... Takođe i naslove nismo... Naslove ovih poglavlja, pa prvo poglavlje se zove Od raja do pakla, i tu bukvalno imamo onu sliku, dakle, detinjstva koje se razbija, odnosno koje razbija idiličnu sliku, koje razbija pastoralu i počinje odrastanje, ali tako? Dakle, Kiš to je recimo imao u Ranim jadima, to je onaj kesten efekat, a ovde je to onaj pad na glavu. E sad, meni je interesantno na neko od novih čitanja bilo što se tim padom na glavu njemu otvara treće oko. Jel, on postaje onako lucidniji, da, profetska otvoren priroda, je nekako, da, i kao i oniroznoj... u stvari kao oniristici, odnosno omenoznoj onirici, zapravo, to sam hteo da kažem, i tako dalje. Dakle, dobija neke telepatske sposobnosti u suštini, i to je isključivo onaj romaneskni aspekt. E sad, ako se pogledaju naslov i poglavlja, znači vidi se da taj put ide od raja ka paklu, jel, bukvalno naslov poglavlja prvog je Moj raj, a završni deo je Pakao. Pa potom ima ovaj deo u sazrevanju koji je prepun ovih apstraktnih imenica poput pravda, istina, dobrota, ljubav i smrt. Ono što je interesantno, a u vezi sa tim poglavljima, jeste da se sve te imenice koje imaju jak naboj izokreću. Jer on kad bude govorio o pravdi, to će zapravo značiti da on ne veruje više u pravdu, odnosno da filmovi ovi kaubojski ili gangsterski koji su ga učili da dobro uvek pobeđuje, život će ga naučiti ono što je suprotno. A to je taj ironični otklon koji postoji u celom romanu i o kome ćemo svakako govoriti detaljnije. Da. Evo, poglavlje koje se zove Istina zapravo inauguriše da se govori o periodu kada laž postaje istina i da je najveći problem, recimo, dokazati istinu, ili ovo dobrota, to je vrhunski cinizam, jer dobrota se odnosi na Fridu, i tu se govori o dobroti onih koji su proterani iz Nemačke, to su prvi refleksi onih izbeglica koji stižu tu, gde se oni direktno sučeljavaju sa mogućnošću da će im se neke stvari dogoditi, znači iz prve ruke, i jedino što nije moguće ironizovati jeste sama smrt, jel? Tu završno poglavlje sazrevanja zove se Smrt.
Onda u predskazanjima, recimo, su imena ovih važnih jevrejskih praznika. Bar micva, to je njegovo punoletstvo. E, tu se zapravo on sučeljava drastično sa sopstvenim identitetom. Da, s jevrejskim identitetom, da. Kao jevrejna i tako dalje. I poslednje poglavlje koje je nedovršeno sastoji se iz fragmenata glupost, mržnje i ono se zove veliki sunovrat, odnosno veliki pad. Da, pomenuo si da ide od raja ka paklu i tu ne može da se apsolutno i zanemari veza sa Biblijom, sa više aspekata. Prvo, taj pad koji je tematizovan već na početku, ne samo njegovim padom, nego i kroz razgovore, jer sve što mi saznajemo je zapravo jedno, nemam pojma, jedna diskurzija, znači gomila diskursa koje se dešavaju oko njega, njegove rodbine, ljudi u njegovom okruženju, koje on upija i mi sada ni nemamo uvek zaključak njegov, nekad postoji, ali nekada mi je to samo ostavljeno tako prosto u vazduhu, da mi skupljamo te mrvice, da vidimo kako se generalno razmišljalo u to vreme, kako različite ideologije, različiti karakteri identiteti progovaraju o istom problemu. Na početku se zapravo postavlja to pitanje šta je raj, odnosno šta je pakao, ima li ih više ili ih ima manje. Kakvi su anđeli, ko su anđeli? Ko su anđeli, pa onda kako mu majka kaže ti si moj, ne znam, anđel, kako mu njegova dadi, ta prva figura koja podsjeća i na onu Prustovu... Madlen. Da, na Prustovu... ja kažem, na dadilju kao isto sa kojom je imao tu posebnu vezu. Ima trenutka kada ta draga osoba odlazi iz života, tada između ostalog se dešava isto taj prvi pad. Ono, odlazak dragih osoba predstavlja taj neki lični pakao koji svako proživljava. Između ostalog njegova nametnuta, znači pad fizički koji se dešava, koji pominješ, i dešava se kao jedan pad u istoriju. Znači, kao da iz jednog mitskog sloja dečaštva, odnosno detinjstva, on se pita kao da, ja sam anđeo, ali već se sad nestaju prvi dragi ljudi, dešavaju se prvi smrtni slučajevi i on bio suočen sa time da je istorija, istorijski trenutak u kome živi ipak i nešto više. Takođe, mnogo postoji biblijskih paralela između ostalog sa kojima se on i šali, i gde postoji neki ironijski otklon između ostalog sudbina jevrejskog naroda i kako prati zapravo tu jednu njegovu nomadsku prirodu koja je nametnuta, ali koja je u vezi sa starim zavetom, jer se on stalno seljaka i na nekim relacijama je Sombor, da, Zagreb, on je i igračka, on zapravo bukvalno nema svoj dom na taj način, jer je on uvek u nekom... Pa u nekom trenutku dom je mesto gde mu je majka, ali majka nije sa njim. Da, to bude problem. Tako da, eto, kao to bi naglasio, a postoji svakako i veza... Očigledno je ovo sa Danteom, odnosno Danteom božanstvenom komedijom, s tim što je ovde imamo ljudsku tragikomediju u tom smislu što je vektor suprotan. Jel, kod Dante imamo put od pakla prema raju, ovde imamo put od raja prema paklu, i to ne samo u ovom prvom segmentu, već kroz čitavo delo. Naravno, postoji i određeni drugi signali, ali budući da se njegova ljubav, ona pred kraj, ona se zove Beatrix, mislim, logično je aluzija na Beatrice, sim što je Beatrix ovde ćerka šefa Njilaša, odnosno ove mađarske naciji organizacije. I ta vrhovna ironija, apsolutno. Jeste, naravno. Mislim. Ili uopšte one zastajanje pred Auschwitzom, onim sveskama, tamo će se reći, otprilike odavde više nema nade. Počinje. Da. Ta vrst. Naravno, I ima takođe i ovaj odnos prema zvezdama, jer svaki preminuli dobija svoju zvezdu, znamo da se svaka, da se i raj pakao i čistilište završavaju tim pogledom prema zvezdama, tako da imamo i to. Prisutno čak ni tu nema ironije, to je prosto eto, kao motiv. To je neka vrsta utehe, njegovog konstrukta da može da živi dalje, da je sačuvao dragi ljude, jeli, da može negde da ih vidi dalje i da ih evocira. Od Danteovog pakla dalje možemo da se nadovezujemo na druge oblike intercitatnosti, odnosno budući da je ovo i u izvesnom smislu portret umetnika u mladosti, možemo da pomenemo koje su to knjige na njega formativno uticale. Napravo nisu samo knjige, nego su to i određena bioskopska iskustva. Da. Svakako Dickens, odnosno David Copperfield, ali o toj selidbenosti junaka, o prevrtljivosti sudbine i tako dalje. Interesantno je da je prvi ubijeni dečak u Raci, kada Mađari osvajaju prostor, njega naziva Oliverom Twistom. Svakako postoji i mogućnost da se učitaju i neki drugi
oblici genocida, odnosno genocida nad nekim drugim narodima, prvenstveno to roman Franca Werfela, koji je ovde pogrešno nazvan Hansom Werfelom, Musa Dag, koji govori o genocidu Turaka nad Jermenima, ali ga iskustvo gledanja westerna, odnosno barem mene, dovodi do mogućnosti, dakle, genocida nad Native Americans, jeli, ovim indijanskim stanovništvom. Tako da bi to bili neki ovaj aspekti... Koji se prisjeti kada mu ode ovaj jedan drug nakon one tragedije, kada ode u Ameriku, pa se nada da, da će ga to pleme zapravo zaceliti. Da, interesantan je taj motiv kako se parodira uopšte američki san. Dok su živeli u Zagrebu, njegova majka imala ponudu da pređe, jeli, da živi u Ameriku sa njim, i taj čovek se zvao Greenwald, odnosno Zelena šuma. Interesantno je da njegov očuk postaje Andrija, valjda Buchenwald, koji je zapravo knjiga šuma. Knjiga šuma, iako on do tad ništa nije kao voleo da čita. Da, i nova ironija. Nova ironija, a potom imamo i onaj deo kada Andrija knjiga šuma postane milioner, kada nasledi kao neko američko bogatstvo od nekog njegovog sumnjivog pretka, i što se naravno višestruko ironizuje, onda dolaze, jeli, svi da mu traže pare, da ga jure za određene investicije, da bi se ispostavilo da je u pitanju, jeli, neki rođak sumnjivog porekla koji se bavio nečasnim poslovima, da on u suštini nije nasledio ništa od tih miliona, ali onda to je jako teško posle dokazati. Da, sve priče sa Andrijom su pod nekim velom legende i nekih zanimljivih preokreta. S druge strane, generalno, Semper Idem nije 500 strana tegobnog iskustva čitanja, jer ima i mnogo interesantnih nekakvih tih obrta i situacija koje će vas i nasmejati, negde i neguje Lebović humor, ne samo to ironiju, cinizam, ne samo te teške, nego crni humor, najobičniji, znaš, ono, kao ta potreba za, za smehom, kao jedna vrsta otklona. Kad si pomenuo lektiru, ja volim da zapisujem uvek šta junaci čitaju, jer se negde i nadam da je pisac imao u vidu i da je to učestvuje u nekoj dodatnoj karakterizaciji. Ti si između ostalo naglasio neka od čitanja, ja bih samo dodao da mu je ovaj... da je Zvezdano nebo dobio kao poklon od profesora maternjeg, Grimove bajke, čita, pa onda Lovci na medvede Karla Maja. Karla Maja, naravno. Onda tamo upiše ono Šmolana jami na, na jevretko, ono što je posle sami, pa se pita šta znači. Osam dana. Kako? Osam dana to znači. Osam dana. Sedam ili osam? Osam. Onda, pa onda priča sa Andrijom, znači drugim mužem, mužem njegove majke, koja, koji je mislio da je Bromfield kao neki drugorazredni klub, klub iz Engleske, ono, a to je bio omiljeni pisac njegove majke. Tako da se pominje svakako. Dobro, da, Andrije se bavio fudbalom. Da, da, da. Bio neki vrhunski golgeter. Apsolutno. I u različitim tim nekim trenucima ovog romana imamo uključeno definitivno i tu neku lektiru. I između ostalo, ono što sam pomenuo i za oca, njegov odnos prema, prema drami. Koji nam daje... Interesantno da se ime očevo ne pojavi na početku, nego tek negdje tamo, pri, pri kraju. On nam daje isto i neke komentare kako objašnjava dramsku radnju. U drami ne može biti sporednih događaja, sve je važno, more se menja od jednog jedinog ubačenog kamenčića, tako je u pozorištu, a on ni u životu nije ništa drugačije. Preokret ta... mora da bude drastičan, ali da, nužno da proističe iz radnje. Da, što možemo da, da osetimo ovaj kao neko načelo kojim se vodio Lebović. Između ostalog, tišina na sceni, ona je ponekad važnija od reči ili od zvuka, jer nagoveštava dramatičan obrt. Već sam govorio nešto o tome, pa neću daviti, i da uključimo još jedan važan dokument, a to je ta plava sveska koju dobija na poklon od... Ne mogu se setim ni ja, eto, od koga. Da, dobija od Steve'a ali... Stena, na primjer, odnosno ovog Ištvana Lukača, njegovog ujeta, ne mogu. Nisam ni ja sad siguran, imam se neka ženska figura, ali u svakom slučaju postoji, znači, dokument koji se zove Plava sveska i koju on vodi i koja u jednom trenutku postaje spoj ličnog, intimnog i nekog javnog, odnosno političkog dela, lično kolektivno pamćenje, i kako nešto što je započelo sa tim prvim zapisom, ne znam, 1939. godine i početkom rata, gde se upisuje zapravo ono što je suština stvari. Nisu tu nekakve bezazlena neka dešavanja, niti je tu, niti je to pravi dnevnik, nego tu se upisuju misli koje ono, koje na neki način u kojima je akumulirano kompletno to iskustvo, ali su to neke gnome, neke glose, nešto, replike, neke pametne replike.
Ono što mi je naročito bilo zanimljivo je kako se kroz roman taj dokument je postao poznat kao nešto u šta je važno postati upisan. Pa onda neki jedan njegov drugar ima želju da li se Leopold zove, ima želju da nešto što je on doživeo i što mu se otvorilo kao lična epifanija, da on to upiše u knjigu, jer je to važno da ostane upamćeno. Pa se čuvaće bar delić njegovog života na taj način. Pa, tako da, odjednom, ono što nam pripovedač zapravo, što vodi kao svoj dnevnik, postaje nešto gde svako želi da bude upisan kao jedna, znači, knjiga pamćenja, knjiga sećanja. Takođe, u jednom trenutku se dešava novi preokret gde on sa zadnje strane krene da vodi i ratni dnevnik, gde suštinski popisuje šta se sve dešava, gde se dešava bombardovanje, između ostalog popisuje neke žrtve, gde imamo tu faktografiju, što bi isto moglo da nam sugeriše o jednoj građi i načinu da se obuhvati ovako važan događaj. I koji je verovatno i bio neki njegov manir, ili ne znam kako to još možemo da sagledamo. Ne, sad kad razmišljam, dopada mi se ta raspolućenost, jer ti delovi zapisani u sveskama kojima se završava svako od ovih poglavlja ili poglavlja unutar poglavlja, grafički su drugačiji, jer oni su dati u onom kurzivu, da zapravo tu postoji jedan ogroman zjap između ova dva dela, i u tom smislu što taj zjap predstavlja to da logorsko iskustvo neće biti tematizovano u ovom romanu. To je ta praznina koju će popuniti ova ostala dela, na primer, koja je on napisao. Naravno, ja imam određene ideje gde bi on mogao da zaustavi svoje pripovedanje, budući da ovde fale dva poglavlja, ali o tome ćemo nešto pred kraj, jel tako? Da. Govoriti. Sad, interesantno mi je način na koji ti uspevaš da sačuvaš članove porodice pamteći određene fraze koje su oni izgovarali. To je diskurzija o kojoj ja govorim. Da, svaki od ovih likova ima određenu karakterističnu frazu ili nekoliko fraza po kojim će ih pamtiti. A ne znam kako tebe, meni je to prilično autentično. Još čitao sam još neke romane koje se bave nekim ratnim iskustvom i tom traumom, i generalno o mnogim dragim ljudima iz svog detinjstva, osim nekakvih slika i senzacija i kratkih situacija, zapravo imaš to što su oni govorili. Znaš, ako je nešto iz vremena socijalizma... Zato što ti to ponavljano, malo te ne svaki dan, prosto ti se utisne u pamćenje, mislim, ja tako rekao. I mi zapravo živimo te replike, i te replike su ono što se upisuje zapravo u nas. Pa iskrsavaju ti. Deo su tvog svakodnevnog iskustva. Znaš, kao da je ta osoba tu i ono, znaš, plasirati tu repliku kad bi je verovatno rekla da je živa. Da, a osim što je autentično, s druge strane, daje nam mogućnost da sagledamo, dakle, tu kolektivnu stranu, i između ostalog ne zatvara priču. Ostavlja je baš otvoreno, zato što iako pripovedač povremeno ima stav i ima stav prema tome što je izrečeno, opet ostaje nekako u vazduhu da nisu svi ljudi isto mislili i da njegova verzija zapravo nije neka finalna verzija kako se svaki Jevrej osjeća u tog. Prosto kao poslovice što su neke se međusobno konfrontiraju, mislim, prvi se mačići u vodu bacaju, ali prvo pa muškoma, daj. Da, i on to problematizuje isto, da. Znaš, jedan od likova će reći da je čovek najjači kad je sam. Drugi od likova će reći da je čovjek najslabiji kad je sam. I sad ajde, znaš. A onda će on reći posle nekog vremena da su i jedno i jedini drugi u pravu, zato što obojica su u pravu. Isto tako postavlja će ona dečija filozofska pitanja koje problematizuje ono što je okamenjeno. Ti označitelji koji su upisani u nekakve poslovice koje danas ove tačke nemaju smisla zato što ih mi ne razumemo na taj način. Kao što ono, ne znam, pijanje kao, pa kao pijanje kao letva, pijanje kao majka, pa zašto kao majka? Pa tad je imalo smisla. Da, zato što su se žene napijale pre porođaja da bi bolje podnele. Ali s ove tačke tebi nije jasno zašto govoriš pijenje ko majka. E, na taj način dete reaguje pa kao ko, ne znam, ko vola u kupusu. Zašto ko vola u kupusu? Jeste da, on traži objašnjenje. Recimo, dobro je to i mnogo mi se dopada kako... Šta mi je najinteresantnije, što sam baš to objašnjao deci na času pre mene. Da, ne možeš vola u kupusu. Vola u kupusu i pijen kao majka. Znači, eto. Ajde, objasni vola u kupusu, nema smisla sada i drugi ne znaju. Pa prosto ono, kad komšin vo upadne i pojede tuđi kupus, dobije neverovatne batine i onda još bude tužan, jel? Verovatno dobije batine i od vlasnika i od ovog na čiji imanje upao. Ne znam o to priču, tako da evo ja sam saznao. Nema veze, bitno je da se ponudi neko rešenje. Ne, moj je uvek pravo. To ti kažem. Takođe mi se dopada kako ga zatvaraju komunikološki, zato što...
kao dete se mnogo puta osjećaš da roditelji neće ti odgovore na neko pitanje. Sada, sa ove distance roditeljske, ti shvataš da na neka pitanja ti nije lako da daš odgovor, na neka pitanja nemaš odgovor. I onda se osjeća da kada on... Ali neka pitanja nisi dovoljno zreo da dobiješ da. U tom trenutku. I onda sad kada se postavi pitanje, imamo trenutke kada neko prosto tako zatvara jer je to deo njegove religioznosti, ideologije ili ako je, ono, religiozna baka kaže, ne znam, to su sve, to je Božija stvar, to je Božija volja u Božijim rukama, mi to ne možemo znati i kad god je neko sa religiozne tačke posmatra, uvek će Bogom da mu nešto objasni, što detetu opet nije dovoljno. Sa druge strane imamo i komentare koji, kaže, kad se pojavljuju fašisti, kažu to je đavolji nakod. Ali nikad nećeš dobiti pravo objašnjenje na ključna pitanja. Eto, i ko su fašisti? Recimo, se vezuje za Dantea, da, i taj aspekt se vezuje. Ali znaš šta mi je interesantno, što sve to sa nivoa poslovice nekog svakodnevnog rešenja problema diže na kraju na onaj aspekt razgovora i razmišljenja o problemu zla u svetu, odnosno da. Da li ćeš se prepustiti fatalizmu ili ćeš nešto učiniti da budeš spasen. Te dve stvari se sučeljavaju. Negde tamo, ja mislim, sad mi odlete misle, ali kako se oni to pitaju? Nema veze, nastavi ti, pa ću se setiti. Znaš kad ti sine, pa ispari. Da, ako je sve ovo kao otprilike Božja volja, pa zašto onda da ne prepustimo Nemcima da nas potamane? Pa Bog to želi. Takve stvari se tu problematizuju. Da, ali to je nešto što on problematizuje zapravo kroz sva svoja dela i humor igra veliku ulogu u tome. Ne samo kao relief, kao redno olakšanje, i kao, nego između ostalog i da naglasi licemerje svake ideološke pozicije. Jer svako u nekom trenutku dođe do toga da preispituje koliko je jak u svom ubeđenju ili nije. Jer to se dešava i u dramama, to se dešava kao kada se suočiš sa tim nekim zlom, onda se postavlja pitanje kada dođe ispred tvog dvorišta, koliko je jako tvoje uverenje da je sve u Božjim rukama, da hoćeš nešto da učiniš ili nećeš da učiniš, kolika ti je uteha sve to ili nije. Tako da, sa te strane, sviđa mi se kako vodi tu priču, jer ti omogućava ipak nekako prohodniji je tekst i postoji jedna samosvest koja je nekad možda i prejaka, ali je u svakom slučaju ne stavlja se odmah u poziciju žrtve, znači ne igra na jeftine emocije i na prvu loptu da te osvaja kroz... Pa najbolje je učiniti žrtvu reljefno. Pa, sagledala se sa svih strana, pokušava, svakako. To je taj totalitet o kome govoriš, pokušava da sagleda sa svih strana, između ostalo kad govori o jevrejskom identitetu, što je isto jedna važna, mislim, jedna ogromna tema u ovom romanu. Jel ono o čemu će on pričati u ovom razgovoru sa Jašom Almulijem jeste ta situacija, pa nisu najbolji ljudi preživali u logoru. Nisu oni bili najbolji ti koji su preživali, da, nisu bile najmoralnije ličnosti, naravno, iz te pozicije posmatram iz toga šta Đorđe Lebović priča, ali... To je meni veoma značajna tema. Što koji se, znači, jednostavno sve postavljaš na razinu žrtva, naravno, ali da li je baš svako od njih zasluživao, to preživi Kapo, na primjer. Preživi ovaj, preživi onaj. Pa to je ono što mi je smetalo, recimo, naravno, i kod Davidovog romana, Kuća sreće. Naravno, da, ali pozicija u kojoj su stavljeni je prosto takva da ti ne možeš više da im sudiš adekvatno. U ovom smislu u kome mi danas kao razmišljamo o nekom suđenju i ne znam nije čemu. I baš ovo nešto što ne možeš da obuhvatiš, što je teško narativizovati, mislim, to je nešto o čemu nismo govorili, ali ovo iskustvo koje je nesaopštivo, baš zato što onda nema tu referentnu tačku, ti ne znaš da li imaš pravo o ovome da govoriš. Ne samo, recimo, nas dvojica razgovaramo o ovome, mi smo daleko od tog iskustva, da li progovaramo kao neki krivci za taj kolektivni stih, da li to izlačimo? Naravno. Da li progovaraš, da li kao žrtva možeš da govoriš o tome, jer on problematizuje to. Da li ti možeš da nastupiš kao žrtva? Da li ti kao preživeli se ponovo vraćaš u svet? Da li postoji uopšte takva mogućnost za tebe? Zato što si i ti učestvovao na izvestan način nečinjenjem u tome što se dešavalo. I sad dosta se problema negde provlači i onda je u redu da ponudiš isto što i on pomenuo, tu polifoniju. Znači, različite glasove i okej da imaš tri brata Karamazova. Te jedan je religiozni, drugi preispituje. Mora da bude Ivan Karamazov. Ne možeš ti da meni govoriš tu sa pozicije zla, neke ontologije zla, da govoriš o tome da je
to sve sa nekim razlogom, neuverljivo je. Hajde da čujemo šta je još neko mislio, da li je to neko, da li je, kakvo je iskustvo istorijsko, lično bilo to koji je imao takvo uverenje. Ne znam koliko sam sad jasan da, u tome. Naravno. U redu mi je da dobijem tu religioznu postavku, ali da vidimo kako ona izgleda kad je provučena kroz ovu istorijsku situaciju strašno. Hajde kad se suočiš da, sa graničnom da. Situacijom. I, pošto ovo nije u romanu do kraja granična situacija, opet smrt je prisutna i naravno, kao takva kao granična situacija. Sa dokumentarnim aspektima gde ti vidiš sa čime su se oni suočili, gde on to jednostavno sumira u nekoliko rečenica, ali ih direktno sumira ne uprizoruje. Sumira u nekoliko rečenica, ali svaka ta tema, već sam ih nekoliko pomenuo, i ok, uhvatit ćemo se koliko god možemo svaki mislim, to je učinio od njih. Naročito u dramama, na primjer, ili ovim pričama. Ali evo je ovde u romanu, svaku tu temu sa više strana posmatra i baš se trudi da tu bude koliko god može celovit. Recimo kako smrt ulazi u priču. Znači, prvo samo se neki ljudi uklanjaju, nestaju. Pa se onda suočava, pa onda ide onaj razgovor jezički. Kao onaj, da. Pa onda ide jezički, da li je smrt ženskog roda ili je muškog roda. Pa prepucavanje na tom nekom gramatičkom nivou koje je vrlo... Zavisnosti od multikulturalnosti sredine. Da. U srpskom jeziku je to ženskog roda, ali u nemačkom je muškog roda i on se zaista nađe pred dilemu. Pa onda idemo ka antropomorfizaciji smrti, gde je smrt, ne znam, kamenorezac. Pa gde je smrt se javlja kao neko, da, pa onda kao deda Josef koji se uvek javlja kao jedna slutnja smrtne situacije kao graničnog iskustva, pa onda smrt koja se javlja to u snovima, kao kroz onirično. On kao u zoni sumraka ima onu mogućnost da kad nekog pogleda može da vidi kad će, na primjer, da umre. Da, on je taj između ostalog anđel, taj glasnik u stvari koji sluti smrt i imamo smrt između ostalog kao jedan apsurd. Kao način na koji umire, joj, da li je Rudi, ili od toga što se posekao skalpelom i onda na kraju iskrvi, pa gangrena, pa muzek, kao potpuno neočekivano, znači nije ratno umiranje, ali kako dete percipira zapravo smrt, kako se suočava sa time i ono što mi je najvažnije, koji je prvi trenutak kada detetu prođe kroz glavu da bi on sam mogao da umre. Da. Jer većina nas doživljava to iskustvo, ti vidiš umrlicu i onda kao, aha, komšija je nestao, pa ti neko objašnjava šta znači što je nestao, ali kada krenu da nestanu i đaci i kada se dešavaju taj vršnjačka nasilja i odvajanja i uvrede i natpisi na zidovima, onda kreće razmišljanje, pa i ja bih mogao da nestanem, šta sprečava nekoga i mene da ukloni i tad ide onaj i lični strah, ne samo kao kolektivni u okviru paranoje. Dakle, to je kako se samo smrt predstavlja. Rat isto, kao prvo se čuje, ne znam, prvo Rudi kaže, pa onda posle ide da Adolf sluti kao doći će odande. I to su govorkanja, to je ono što ali mi isto recimo, zanimalo. Da, onaj daleki nagovešte kad su recimo u Zagrebu, pa kad ovaj kaže mali počne da učiš jakavicu. Da. Prve ozbiljnije sluti se dešavaju kroz taj motiv zida, kroz natpis ono van iz Hrvatske i kroz tako te, ali pre toga nema interneta, nema televizije na taj način da imaš prenos šta se dešava, oni samo slute, oni su slušali o logorima, ali to može da bude i ono, lažna priča, ne postoje dokazi da logor postoji, tako da normalan, mislim, klasično kao čovjek koji ima svoje brige će razmišljati, aha, pa dobro, kao, pa i Crveni krst je bio slagan, ono, kad su ušli u Auschwitz, mislili su da je to zaista radni logor i sve im je bilo onako lakirano, oni su mislili da se to humano postupa sa ljudima. Su izašli, iz toga nisu znali ništa. Mislim, čak i sami logoraši, sudeći po nekim od ovih ili priča ili drama, nisu znali šta se događa. Su takođe slušali od drugih da se to nešto spaljuje u gasnoj komori, da to neko ide u vazduh i tako dalje. Ali to je da čuješ, gotovo ti zvuči kao legenda, kao ne možeš da zamisliš da tako nešto dešava. Imaš i nekako... odbranu od toga što slušaš. Tako da, to mi je bilo isto kao dragoceno iskustvo. Kako se o tome saznaje, ko reaguje na njegova upozorenja, ko ne reaguje, jer on kada pokazuje tu neku profetsku prirodu, on upozorava kao svog prijatelja Janju, kao nemoj da izlaziš. Ali on ga ne posluša i strada na izvestan način. Tako da, kao što i dedu ne poslušaju. Deda ima neki cilj da se udruži sa nekim i da se bore protiv Hitlera, koga zove Schicklgruber, pošto mu je to kao bilo pravo prezime, onda se setiš uvek onog komičnog dela da deda ima Nokšir, koji je gipsana Hitlerova glava. Da.
I tako dalje, i onda uopšte pojedini ljudi, dakle, odbijaju da uopšte veruju to. Pa to je ono prepuštanje fatalizmu o kome smo pričali, jednostavno kao pa pasivnost. A drugi ljudi, recimo, menjaju prezime. E, to, sada, da... to je sad važna tema koju sam hteo da isto kao da o njoj popričamo, a tiče se jevrejskog pitanja, ali pitanje identiteta generalno i na koji način je izvedeno kroz roman, nekako višestruko. Između ostalog, jedna od stvari je i proces imenovanja. Ti si sad pomenuo isto i dedu Adolfa, on je neko ko se odriče svog imena i koji traži da ga zovu samo deda. Jer kada Adolf Hitler, kad se sad uveliko čuje za njega, on sada više ne želi to ime, ne osjeća ga kao ono pripadajuće. Da li on može da se odrekne tog imena? To je sad pitanje da li ti možeš i da se odrekneš jevrejskog identiteta i što se na više mesta tematizuje kao nešto što je nemoguće jer je to značitelj koji ti lepi drugi. To je ono s čime se rađaš, to je ono što ne možeš da napustiš. I paradoksalno, iako imaš identitet, ne znam, ovakvog čoveka, ne znam, jevrejina, identitet, ne znam, još hiljadu jedan identitet, ne možeš više puta da umreš. Možeš samo jednom da umreš i to je onda ona komično-tragična situacija sa jednom od, sa babom koja želi da umre i kao Srpkinja i kao, ne znam, jevrejka, da je ubiju dva put i njegov ciničan komentar kao Ubili su je samo jednom. Zato što ne možeš više puta da stradaš. Sa dedom Adolfom, ajde da povežemo sa nečim van ove knjige, mislim. Adolf Dado Topić. Topić, eto. Prosto je jasan i otklon. Otklon od ime. Koji se želi od samog imenovanja. Ali to postoji, mislim, to postoji kod njega na više mesta. Recimo, pripovedač je lik koji voli da daje nadimke drugima. I, nadimci su generalno važno za ovo iskustvo što mi se zamo... Imaginarne geografije sa nazivima ulica. Da, njegova intimna onomastika gde on svaku ulicu naziva po svom nahođenju koji možda ima smisla jer on stalno menja mesta i te istorijske ličnosti njemu nisu važne. I određene detalje, to je takođe vezano za senzibilitet. E onda to će biti nešto generički tipa ulica Bagremova. Jeste, ali ima ono lovca Mačora. Lovca, da. Ili ulica Crknute vrane, tako nešto. Ali je dobro baš zato što je nekako to, to intimno povezivanje sa prostorom koje on izvodi kroz jedno imenovanje i kroz označitelje koji su njemu bliski. Znači, on ne prihvata ono što mu drugi nameću. I dakle, on je taj koji upravo svakog tog označitelja pokušava da preispita, između ostalog i kroz taj proces imenovanja. Zapisao sam ovde, osim dede Adolfa, samo da vidim... Da, ne mogu se setim, ali baš je dobro naglašena, zato što postoji uvek postoji taj ironični otlon. On govori o jevrejskom pitanju, govori o tome kao koja je, kako je teško nositi taj identitet i kako ne možeš da ga se odrekneš, znači šta god radio. Pa nekako, znaš, ja tu situaciju posmatram u svetlu onog Pekićevog otiska srca na zidu, pa u onom epigrafu stoji da je isto biti veštica i vešticom se smatrati, isto ovde biti jevrejnom, da. Ali ako te smatraju za jevrejnom, ti možda budeš šta god hoćeš. Da, tu ima više citata koji to sjajno ilustruju, da ne možeš da pobegneš od svog jevrejstva kad tad te stigne i tu imamo više pokušaja. Interesantno je, recimo onim... To ne, mađarske vojne formacije koje uzimaju jevreje, ono, da idu takođe da ratuju, pa kao ako poginu, oni nisu kao poginuli za otadžbinu, oni kao ne mogu da budu deo toga. Da, to je, da, to je priča. Ne da im se oružje, ne da im se ništa, mislim, taj vrhunski cinizam. Jeste, između ostalog, šta sam sad hteo da kažem na temu? A mislim, ok, svakako u pravcu toga da je ogromno pitanje da ne možeš od toga da pobegneš zato što u više navrata nam se upravo pokazuju različite strategije kako su jevreji pokušavali zapravo da izbegnu tragičan ishod. Znači, da li je u pitanju neki fatalizam i prepuštanje ili razmišljanje o tome da ako pobegneš da li si dezerter? Recimo, to mi je bilo zanimljivo razmatranje i gde ta jedna porodica koja beži, koja pokušava da se pokrsti, znači da promeni zapravo svoju veru, nije im mnogo značilo, ali kaže, mi smo barem nešto pokušali. Naravno. Kaže, kako se zove onaj koji je ostao i ako zna da će umreti? Znaš, kao, dezerter je onaj koji je pobegao, kako ti se zoveš ti? Kao, ti si budala, šta?
Da, naravno. Tako da, zanimljivo mi je što je ostavio da to i dalje onako visi u vazduhu i problematizovao je jednu važnu situaciju. Pa, eto i to odricanje od imena i pokušaj da se ode u drugi prostor ili da se na drugi način tome dalje ništa ne pomaže. Mislim, ti ne možeš da pobegneš od pa sobstvene prirode, odnosno nekog, od onoga što ti neko drugi nametno, odnosno onoga što si dobio rođenje. Apsolutno. Generalno, kompletno to jevrijsko iskustvo je dodatno parodirano, ironizovano kroz ovaj deo koji ima i neku emancipatorsku ulogu, gde te upoznaje sa običajima jevrijski, znači bar mitva isto morala da se desi, s tim što nam ukazuje opet na to kako nije to, kako kažem, kako... Ali što je mogućnost da se u jednoj košnici, bukvalno sad ti se kao ispoljavaš i dalje jevrijinoma, tu to vitla oko tebe, mislim. Da. Da, ali i bez toga ti vidiš da ta zajednica i pored svih tih običaja ne gledaju svi na njih isto. Znači, postoji jedna ozbiljnost kada govorimo jedni sa drugima, ali intimno ne osjećamo to kao nešto što nas obeležava i što nam je toliko važno za identitet, pa onda i to čitanje, pa pravljanje dramskih pauza, pa onda kao hoću da me razumeju, ne samo da me slušaju. Gomila nekakvih strategija koje se provlači, način na koji se... Učinje na pamet molitve za koju ne znaš šta znači. Da, pa onda koje pasaže biraš, pa onda odnos prema rabinu, pa kako ih uče. Cela ta škola opet je bitna i kako se zapravo... Da, mislim, i ko je rabin uopšte? Da. Tako, kako je njegova figura parodirana maltene, ono. To je najgore od svih nastavnika. I ono gde se on najviše, gde najviše ironizuje zapravo to, ta interiorizacija zapravo figure žrtve, kako Jevreji su, mnogi od njih su prihvatili to, oni su žrtve, oni su izabrani narod i tu neku gordost koja je prisutna baš zbog toga što su oni izabrani narod i izabrani da pate. I to je nešto zbog čega su, zbog čega ih osuđuju između ostalog u okolini, ali toga je svestan i pripovedač. I onda imamo situaciju kada jedan od likova od Jevreja izgovara to kao, pa kakav si ti to Jevrejin kada ti novac nije bitan? Znaš, i meni je to dovoljno svesno, što su oni prihvatili to kako ih i drugi vide i to je postalo deo njihove kulture. To me podsjeća na tu postkolonijalnu situaciju da ti imaš kao Afrikanac nekakve, afrički čovjek imaš neke običaje, a onda ide ono kako te doživljava, onda kao za potrebe belog čoveka ti praviš nekakve kostime, nešto što bi bilo atraktivno, nešto atraktivno da bi moglo da se proda, da bi bilo komercijalno, a onda odrasta generacija koja prihvatila ti te plesove, tu muziku i tako zime kao deo kulture koja je zapravo izmišljena. E, na sličan način nekad posmatraš i ovo i dopada mi se kako je pristupio celoj to temi, što je ostao pri istom tonu od početka do kraja. Ono pak što mi nije uz taj humor koji je prisutan i koji je sjajan sa više aspekata, ne samo kako posmatra ozbiljne teme, nego i što njegov junak ima potrebu stalno da se šali. I to čak onako ispituje granicu, njega je drugari u jednom trenutku zaustavlja, molim te kao nemoj ništa da kažeš, kad se budemo sreli sa njom, oni su doživeli teško iskustvo, jer je svestan da je... I onak taj koji je spreman da bupne neku glupost, on je taj koji kaže, volio bi da vas posmatram sve kao Isus sa krsta. Znači, on će namjerno da kaže nešto što će da proizvede efekt, to radi i sa ocem i maćehom. A to obavezno radi sa maćehom. Apsolutno, ima potrebu. A maćehi hoće pokloni zlu ženu kao za rođenu misteriju. Tako da postoji uvek to oko njega i zato mu je jedan od najdražih likova Steve zapravo, koji je Steve Stan, koji je taj uvek koji voli da se šali, koji želi da na njegovoj sahrani se ispriča vica, ne molitva, koji zbog vica strada, odlazi, čorkiraju ga i koji... Velike se kaže, to je taj politički kontekst gde su kao jadna ona vremena gde vic postaje istina. Da, da, a on priča taj vic, kaže, koja je razlika između Boga i Jevrejina. Bog zna sve, Jevrejin zna sve bolje od drugih. Da. Tako da, sve vreme je prisutan humor iz tih različitih tačaka, da ne misle ljudi da je to samo u okviru ironije i cinizma, nego baš onako onaj vitalistički. Jest, zdrav, karnevalski humor. Karnevalski humor. I negde mi je važno... Stan ima upravo nadimak dobija od ovog Stena Olija, ne, Stanlio i Olio, pa kao taj, jel? Da, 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 da. Pa dobro, generalno situacija i sa Andrijom i sa tim milionerstvom, pa time kako se on vraća, pa kako se zapravo formira legenda o nekoj ličnosti, jer se on vratio, on je preživeo
kao to poluogorsko iskustvo, pa sad postoji priča da on može da te spasi ako mu platiš, on može da dovede one koji su... Posebna ironija da je on u zatvoru bio zaštićeniji zbog toga što je Jevrejin i da u zatvoru nima drukare. Nikada ga nisu otkrili da je on Jevrejin u zatvoru, zbog toga bi mogao da strada. Znači, ovi ljudi koji su živali u zatvoru su bili mnogo bolji ljudi Absolutno, od njegovog kuma koji ga je odrukao. Da. Znači, njega kum odrukao i on se zove Karolj. To je meni zanimljivo, to takođe može da bude biblijsko poigravanje. Ono, Karolj, Kain, nekako te vuče na to. Posle kad on izađe iz zatvora, ode i pruži njemu ultimatum. Sad ću da ti ispričam vic o novoj vlasti. Jel tako nešto bude? Da. Ti kao, ako me ne prijaviš, ti si taj koji je saučesnik. Ti si takođe saučesnik, stradaćeš. Ako me pak prijaviš, pokazat ću ti šta si radio, ono, da si ti u stvari meni smestio situaciju. Da, to mi je... Tako, ima mnogo vedrih scena i meni je na taj način bilo zanimljivo. Što je pristupiti. Ovo je neka vrsta porodičnog cirkusa. Jeste, da. Da. I malo je ljudi koji su dati isključivo u negativnom svetlu. Ono, recimo, njegov, šta mu dođe, Lujak, Matija, ja mislim. On uvek ima taj negativni komentar. Čifta i ova očeva Keva, ova baba Marija, tako. I ona je otprilike jedno, ajde, samoživo biće poprilično, ona ne želi da ih primi u Budimpešti, kao nije bilo, kaže, dovoljno soba. Peči. Pa kaže da nije bilo dovoljno soba, on živi u petosobnom stanu i drugi muž je neki ono poprilično veliki bogatun, na primjer. Takođe, fantastika, smo to pomenuli. Mislim, nismo pomenuli. Stvarno dosta, ne možemo ni da pokrijemo sve, sad ne moramo da se hvatamo svačega, pojedinačno ostavimo nešto ljudima koji čitaju u smislu na koji način se tematizuje zlo, kako se kroz roman odnos prema Bogu je vrlo nekako ličan i od onog pitanja šta je postojili do onog do nekog besa, pa do opet nekog prihvatanja i zaključka koji izvodi na kraju, koji neću da pročitam, prosto ono, nek pročitaju ljudi da vide kakvu on zapravo završni račun izvodi i da li postoji taj završni račun. Šta znam, što se tiče tih fantastičnih motiva, oni su možda za moj ukus u nekim delovima prenaglašeni, budući da ima toliko toga. Počevši od ovih njegovih profetskih snova u kojima mu se javlja deda Jozef koji nagoveštava buduće događaje. Pa onda uvede i ovog, kako se zove, Elijahu, dakle neki njegov pradeda, na primer, koga susreće na groblju, pa onda susret sa samom smrću. Pa onda mogućnost da on vidi smrt na licima drugih mnogo pre nego što će oni stradati i tako dalje i tako dalje. Naravno, tu imaš i onaj moment umetničke hipersenzibilnosti, pa kao sad on to zaista može da doživi pre od drugih, tako dalje, ali nekako za moj groš je bilo previše toga, možda bi bilo bolje da je bilo manje tih. Meni recimo smetala njegova samosvest i sad on jeste da govori u jednom trenutku da u početku progovara dečak, a posle je ipak progovara neko sa mnogo iskustva ko govori sa neke distance, ali osjećamo da je nekako narativno neuverljivo, da neko ko postavlja ta pitanja na kraju izvodi i određene zaključke koji su mi naročito zasmetali u situaciji kad se on pita za sopstveni život i za njihovu, ne znam, za njihovu sudbinu, jer ako niko u njegovoj porodici ne kapira koliko je ozbiljno možda to da su Nemci, ne znam, blizu, da je logor nešto što će se kao desiti, da su oni ugroženi, kako on kao dete može da ima tu perspektivu, on samo sluša njih, on je ima posredno iskustvo, čak ne sluša ni vesti, ne čita novine, tako da sa te neke tačke... A određene zapažanja nisu prilagođene njegovoj dobi. I onda ima onu tačku kao ko će njemu da pomogne kad? Majka bi odgovorila ovo, otac bi odgovorio ovo, on sad ima svest šta bi svako od tih diskursa se zapravo, kako bi se manifestovalo, ali njemu tu nema pomoći, znači on je taj koja je instanca, koja je iznad i koja to sve razume i shvata da nema izlaza. Tako da recimo ta neka zapažanja mi nisu bila potrebna, jer je bilo dovoljno da postavi pitanje i da imamo onda taj neki katalog, odnosno tu polifoniju koja ne mora da nudi jedan odgovor, nek ponudi ih više svakako. Hoćeš da se sad otaknemo ovog pitanja o nedovršenosti? Može. Naravno, mislim, već smo rekli da je nedovršeno. Jeste, pa rekli smo dakle da nedostaju dva završna poglavlja, ali u tom smislu interesantno je da ovo pod naslovima hronika nedovršenog detinjstva. Da.
da li onda u redu da to bude zaustavljeno u nekom trenutku, jer jednostavno mi smo ovim anticipatorskim momentima već navučeni na to šta će se sve dogoditi, odnosno mi imamo naknadni onaj istorijski kontekst i znamo otprilike gde bi to njegovo detinjstvo moglo da se završi, a ono ga vodi, jel tako? Postoji ona slika, da, kao jeli, profetski moment, ono na kraju puta, gde čovek ulazi u neku mračnu šumu. Da. Odnosno zastaje zapravo pred mračnom šumom, eto ga Dante opet, to je ono ulazak u pakao, jeli, u mračnu i mi se šumi noga stvori i tako dalje. I tako dalje. Sad meni je interesantno, ali baš da, ukoliko zaista nedostaju, a zaista i nedostaju ta dva poglavlja, u kom momentu, da li bi zastao pred Auschwitzom, gde bi ušao, sa kojim momentom bi isekao naraciju, jednostavno tu završio bilo kako dalje. Da, ja sam osjećam da ne bi prosto odlazio u logorsko iskustvo, da bi to baš ono trenutak u kome se prekida svaka naracija, zato što je to nešto što mora da prekida, što nema priče. Sad, obično ovi svi pripovedači o holokaustu nikad ne ulaze direktno u voz, da ti pripovedaju iz voza i putovanje u vozu do, Lebović to ima u određenim pričama. Ali recimo u ovoj knjizi razgovora koju sam pominjao, on tačno navodi jedan trenutak gde se susreo sa pogledom, znači pri dolasku unutar voza, susreo se sa pogledom jednog od logoraša. Kaže da takvu vrstu pogleda nigde nije vidio, gde su u tom pogledu bili smešani očaj, beznađe, užas, strah, i kaže u tom trenutku sam naglo odrastao. Baš tako. Pa moguće, pošto je to onda hronika detinjstva, u tom trenutku detinjstvo prestaje. Otprilike kao je ovaj citat Elie Wiesela koji sam pročitao, gde ta jedna i ta prva noć je zapravo ta velika noć i veliki mrak koji nijednog trenutka ne prestaje. Znači, vreme prestaje da bila kao ta kategorija koja je izdeljena na delove, zato što je to jedan ciklus užasa koji nijednog trenutka ne prestaje. Imaš još nešto da dodaš, ili hoćeš baš onda da se uhvatimo tog iskustva koje je dolazi pre nedovršenosti, ali u našem pričanju posle, u smislu ove njegove proze koja tematizuje ono što je, zašto smo ostali, mislim, ne uskraćeni, nego što izostaje svakako u ovom narativu Semperidem. Pa ajde, doteći ćemo se onda priča, ne znam, recimo onda mi je nemoguće da ne pomenem onu najkraću priču, Odatle živeti je ponekad visoko. Se sećaš? Da. Da, to je ona letva koja se postavlja ko ne prođe, ili ko ostane ispod crte, bukvalno završava sa životom. Jako mi upečatljiv bio onaj deo replika klinca koji neće proći, ne mogu više da se setim kako se zvao, ali to mi je nebitno. Kaže, deco, ovim ostalima se obrati kao deco. I ne mogu da se setim šta im drugo kaže. Ali taj trenutak on je uspeo da sazri u tom trenutku kad više ne može da prođe ispod crte i drugima se obraća u redu. Stariji sam od vas jer mene prvog čeka smrt. Da. I onda prosto evo sad se najažim dok pričam o tom. To je baš... Jel on maestralno vlada dijalozima? To je ono što će ga kasnije odvesti ka drami. Recimo, koju godinu on ranije, ja mislim, piše te priče, odnosno na Antonija Isakovića, koji se obično uzima kao jedan od prvih majstora dijaloga u kratkoj priči. Dobro se ga pomenuo, sećao sam se Kašike, znaš, i sećao sam se, da, jer mi je bilo blisko iskustvo, čitalačko iskustvo, kroz ove dve priče koje tematizuju prijateljstvo, kako je opstaje u logorskom iskustvu i kao potrebu ovog jednog Richarda da zapravo ne izgube to dostojanstvo. Jer svako od njih, to se ima u dramama, prikazuje, pokušavaju da se uhvate za tu jednu crtu, da ne izgube baš sve u tom očaju, i neće nas pobediti, mi ćemo ostati ujedinjeni. Zato što u toj vanrednoj situaciji, u tom stanju izuzeća koje logor jeste, u pogledu toga da ti si tu obespravljen, to je ono nešto što gomila ljudi, kada čuješ lex specialis, znaš, kao neko izuzeće iz zakona, zvuči nekako egzotično, zapravo je vrlo problematično i strašno, jer onog trenutka kad se dešava vanredno stanje, što se i dan danas dešava, u smislu kada ti proglasiš nešto za teroristički napad, čim ti zatvoriš ceo grad, ili virus, karantin, odjedno važe druga pravila, onda ti možeš ljude da stavljaš u rezervate, možeš da stavljaš u logore, a tu vladaju drugačija pravila. Znaš, ti više gubiš građanska prava i sveden si na goli život.
otprilike to se, mislim, otprilike to se dešava zapravo i u logorima i zato je jako teško o tome progovoriti iznutra, mislim, ne teško, nemoguće osim ako nisi proživeo i zato nam je i dragoceno. Ono što je meni bilo dragoceno da shvatiš, jer tebi je to toliko strašno da ne razmišljaš da je u tom i takvom uređenju koji su oni morali da prihvate, se isto formirao neki sistem, neki život, neke mržnje, neke animoziteti među njima. Ne, oni su svi ujedinjeni u mržnji prema Nemcima, prema onima koji su ih naterali na ovaj rad, nego oni se međusobno, oni se nazivaju po nacionalnostima, ti, ne znam, prljavi Jevreji, ne, postoji mržnja prema Jevrejima u samom logoru, jer nisu svi Jevreji u logoru. Pa onda, kako se postoje nadimci, kako postoje jedan naročiti diskurs koji oni razvijaju da bi mogli da komuniciraju i koji on nama objašnjava, između ostalog dramama, da nije mogao da ga prenese do kraja, jer bi ostalo onda nerazumljivo za ljude koji nisu imali to iskustvo, tako da on nama prevodi nešto kao što se desilo. Pa onda, kako se formira, kao da te vraća u to neko, u varvarstvo, kao da te vraćate u neke, neku prareligioznost, gde je odjednom sneg bog. Znaš, kao to je sjajan detalj, oni su u vozu, oni su jedna ne znam, zemlja u pokretu. Devet vodoravnih crta. Da, i kao isto nevjerovatna priča da tematizuju to, oni ne znaju gde idu, oni slute, ali tu šta se dešava, ali uopšte nema ono, priča pa ono kao to je strašno. Leševa, to. Nije, nego tu samo borba za goli život. Ono što te vodi je preživljavanje, preživljavanje ti pružaju hrana, odnosno hleb, i pruža ti kišnica, koja je zapravo kroz skupljanje snega, ali sneg je bog, jer ako sneg ne pada, ti ne možeš da piješ, da, i toplota. Odnosno, šta ćeš kad neko umre, ti mu uzmeš odeću. Da, i onda su to strašne stvari, ti sama imaš prikazan... A drugi je grejno telo, takođe. Da. Drugi pored tebe je grejno telo i mogućnost da se vas dvojice spojite. Kao što je sneg, između ostalog što kaže bog, nego što je i ponuditi... Kao sredstvo za razmenu, onda sneg je nešto što može da bude voda, ali što može i da zacijeli ranu. Jer oni nemaju nikakva druga sredstva, tako da ono što imaš, to je sve. I onda tu idu pucavanja koja su ti nekako, nisi navikao da to vidiš, neće ti to niko prikazati u filmu. Jer ti moraš da u toj situaciji uvek jasno imaš ko je kriv. Kriv je Nemac. Ali ti, kada prikaže samo taj detalj, Nemac je sa strane, on je van vagona, on je deo Sex Machina, on je bog koji tamo postoji i njegov zakon se sad ovde prihvata. I u tom i takvom svetu postoje ljudi koji se otimaju za hleb, postoje ljudi koji neće da prijave da je ovaj do njega mrtav, zato što će on dobiti onda sledovanje hleba, a onda će on uzeti to sledovanje hleba. Kao kako se ljudi u toj graničnoj situaciji izopačuju i menjaju i kako u tih devet crta, u tih devet dana dolazi se do kanibalizma. Znaš, kao strašno, baš je moćna ta priča, zato što ti, kao da ti sažima kao ono najgori, opet to odraje do pakla, znaš, kao opet jedno čitavo čovečanstvo, čitavu istoriju čoveka ti provuče kroz dvadesetak stranica, tako da... Pa da, recimo, obično, ajde, kao neki modernistički prevrat se uzimaju one dve zbirke, mislim, sad ja malo skačem opet na kontekst Vaska Popeja i Miodraga Pavlović. Taj period nije iznedrio taj početak kvalitetan roman, ali što se priče tiče, recimo, obično se pominju Antoni Isaković i Miodrag Bulatović. Da. Ovde imaš nešto što bi ja mogao da nazovem oglodanom groteskom, jer ako je nešto naturalizam, logor je čist naturalizam. Čista groteska onda. Da. Proističe iz toga. Ja mislim da Đorđe Lebović sa tim pričama, odnosno sa 4-5 priča odatle, pošto ovde takođe ima 9 priča, jel? Opet, ajde, možemo da razgovaramo o Danteu, ali upada u taj korpus, za moj groš. Znači, dodatle 4 priče komotno jesu antologijski, što se mene tiče. Jeste, ja sam bio prijatno iznenađen. Neki su se osjećaju onako da su nedovršene i da je to moglo još da se razvije, ali neki su mi baš moćne, kao i ova pomenuta. U vidu treba imati da on tad ima, recimo, 21-22 godine i preživljen logor. Da, ali... Vrlo važno i to, pa strašno. Sad ti pazi. Baš je strašno da je uspeo. Distanca, ali je uspeo. Nije to samo ispričan događaj, to je
neverovatno uhvaćen trenutak koji ti donosi jednu novu perspektivu, terate na neka nova razmišljanja o celom tom iskustvu, tako da osjećam da je značajno. Sad odnosno, mislim, ja sam put vodi ka određenim dramama, gde tu prvo imaš prozno obrađenu jednu od drama. E, da, i to sam i ja primetio. Ja mislim da ne mogu da setim koja je. Mislim da je Haleluja, ono kad se organizuje oko sahne. Da, ta organizacija oko sahne. To mi je možda, baš zato što sam čitao dramu, naravno bila i najslabija priča, zato što sam je, drame imaju drugačiji efekat, drugačije te pogađaju i problematizuju, vrlo jasno je usmereno. Ti ovde imaš jednu situaciju koju možda čitaš nekako iz više uglova, tamo je usmereno jer se sve dešava upravo kroz ta obraćanja. Ovde ipak ima malo mogućnosti da nam provuče, iako i dijalog nosi i priče, ima mogućnosti da nam taj dekor nekako preciznije predstavi i da nam dočara. A imamo priča ko... Daj mi samo knjigu, pa ti... Aha, evo ti pregledaj, pa pomenuo sam u toj priči kao to, kad neko umre, jedan manje za hleb, pa onda nismo krivi što vaši umiru sporije. Znači, to je jedno prepucavanje, kao da se više ne govori o čovekovom životu, pa kao ne smrdi pa čovek toliko se... koliko smrdi ovo, kao leš, pa onda... Pa ili ona da ruka ne... koja... Da, pa da se ne izbacuju leševi, jer na kraju najvažnije, kao postoje neki poslovat, mora da ih bude isti broj, koliko ih je ušlo, toliko mora i da ih izađe. To je onda bitno i za onu priču gde delik priča, prvo poistovećuje se sa pripovedačem za koga prvi put čujemo u jednoj priči jer ga oslovljava sa Đerđ. I saznajemo ime pripovedača da je on zapravo svedok tih dešavanja, jer se on nama negde prikazuje kao neko ko samo svedoči i prikazuje nam neko dešavanje, a negde je i učesnik. Negde mu neko se direktno obraća i saopštava. Između ostalog u ovoj priči neko vidi da je on tetoviran i to je sad isto oznaka, kao nismo mi svi isto preživeli, neko je doveden sada ili ove godine, neko je preživao kompletno logorsko iskustvo, neko je preživao 5 godina i postoji neki staž u celoj toj priči, pa postoje ti muslimani koji su kao niže granga u čitavoj toj hijerarhiji, pa na koji način, pa kapo, onda priča koja je suđenje kapu u stvari, i gde se na kraju kao mi tebi ne sudimo da vidimo hoćemo li te ubiti ili ne, nego kako pravedno da te ubijemo, yes. Jer ti moraš da umreš. E onda se i tu problematizuje, kao pa ali ti, vi ste radili ovo i ti si kuvao za ove i ti si odlično, fantastična je ta priča. Mislim, ajde, ako bih morao da izdvojim moje favorite odavde, 9 vodoravnih crta, Živeti je ponekad visoko, Kako je Greko zaradio hleb i Zli umiru vertikalno. To su, eto, to je ono čega se ja sećam. Naravno, ajde da kažemo da ovde nije tematizovano isključivo logorsko iskustvo, ovde imamo i post-logorologiju i u ovom važnom meseku imamo... Pa to kada dolaze saveznici, kada dolaze zapravo izbavitelji i ta priča kao koliko je, da li su oni bili srećni ili su ovi došli prekasno. Jer i to je, znači, da, pa to, ovde vrlo konkretno. Da, pa to se ne raduju kada ovi dođu kao spasioci, mislim, da. Taj tupi pogled. Tu ima i ono jedna, one njegove beleške iz tih logorskih iskustava, kad se sad pojavljaju taj kamion, ti ne veruješ da je to kamion pomoći, da te vodi stvarno u bolnicu, jer si prevaren toliko puta i odveden u kupatile, u gasne komore, tako da ti si sada podozriv prema toj pomoći. Pa pucanje saveznika, mislim, slobodilaca na te vozove, zapravo neki ginu od izbavitelja, pa onda ovde direktno iskustvo dva prijatelja, gde jedan onog trenutka kada je blizu toga da se izbavi zapravo gine, i kako se osjeća taj koji je pored njega, znači konkretno... Pa to je kašika, da. To je kašika. Recimo. Mi smo je nazvali kašika, da. Ali da, to je ta razmena, to koliko je hrana bitna i na koji način se trguje. On pronađe dva puža i drži ih u džepu i pokušava da ih razmeni za vodu, ali ga ovaj na kraju uberi kao za ove zrne po zrno pasulja. Kao evo ti pirinač, kao nemamo voda, evo ti pirinač, bit će kiš. Tako da, bukvalno se tako osjećaš kao dok čitaš. Kroz te neke, kroz male gestove, ti shvataš kao dubinu tog problema, kao koliko si ti bio zapravo. Ali vidiš mi, to ne recimo patetiku uopšte. Mislim, ne. Nema šanse. Ali to je ta mera proživljenosti. Zato što prikazuje. Znači, nije to, bukvalno razmišljam kao pisac. Dobro što ne skreće, nikad pogled ne skreće odatle. Kroz sve što je pisao, ja mislim.
Zato što ne daje svoj konačni sud. Zato nije ni izvođen, recimo, drame mu nisu izvođene toliko. Da. Jel te suočava direktno sa tim, ko će bre da ide to da gleda? Tek nešto skoro opet su, ja mislim, nebeski odred. A gađa rečenicama, znaš, kad kapo kaže, kao, ali vi nemate prava, kaže, mi odavno nemamo pravo. Znaš, kao, nemoj da se pozivaš na pravo. Tako da, ovaj, u suštini, okej, nemam ja još mnogo toga da dodam, da ostavim nešto i za ljudima koji su voljni da pročitaju, ti možeš da završiš. Pa možda najbolje završiti sa ovim, odnosno sa dva citata. Prvi je citat Đorđa Lebovića koji kaže: i u totalnoj tami gde postoji samo zločin, ima ljudi koje naređenja primaju isključivo od svoje savesti. Meni je to bilo dovoljno da preživim Auschwitz i da se nakon svega vratim životu. Ili, što bi Steve Stan rekao, kako god da se okreneš, dupe ti od pozadi. Nek to bude ovaj vitalizam kao ovog klipa, taj cita. Amen. U redu. Ovde završavamo. Neću prljati ovaj klip opet onim oficijalnim delom, ali svakako nakon ovog videa predstoji verovatno i ovaj deo sa našeg razgovora sa dramama. Nadam se da je to sačuvano u nekom boljem obliku i to bi trebalo da pokrije zapravo kompletan opus Đorđa Lebovića. Nama je ovo bilo, bare meni, veliko i značajno nekako svakako iskustvo, i značilo mi je što je ova knjiga većeg obima, što nekako intenzivno i dugo ga živiš, znaš, to nije čitanje jednog dana, tako da... Ali tekst je prohodan. Da, apsolutno, apsolutno. Eto, jedna preporuka, u moru loših stvari koje stalno iznosimo u domaćoj književnosti, evo nešto što preporučujemo da pročitate. Svakako.